London slao svoje agente u Srebrenicu. Da li opozicija ima plan za sprečavanje otvaranja rudnika Rio Tinto? Sprema se front za odbranu Srbije. Oglasio se kapitan Orlova Dušan Tadić. Kaže, mister, izvinite, zašto strani turisti ne troše više u našoj zemlji? Jedino rešenje, zabrana iskopavanja litijuma. Ovo su naslovi koji su se našli ove srede na naslovnim stranama današnjih dnevnih novina. Njih ovoga jutra komentariše glavna urednica portala Magazin Biznis, Radojka Nikolić, moja sagovornica. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, hvala na pozivu. I hajde da vidimo kako leto dočekujemo i kako živimo. Ukoliko se osvrnemo na dva naslova koji su mi jutro privukla pažnju, onda bi se reklo da za nas zime nema. Evo podaci RGZ kažu najskuplji stan prodat na Vračaru za 1.226.888 evra. Garaža košta 72.000, a na Savskom vencu prodata nedavno i kuća za 3.200.000 evra. Je li ovo prava slika ili je ovo dokaz sve većeg raslojavanja? Upravo to. Baš ste započeli jednom teškom temom za ove vrele letnje dane. Jeste, najveća svaka kriza rađa, donosi novo raslojavanje. I ova kriza u kojoj smo bili i delom, naravno, i jesmo u prošlih nekoliko godina, donela je gubitnike i dobitnike. U gubitnike uvek se ubraja većina stanovništva. Dobitnici su uvek malobrojni. I to su ovi slučajevi gde izdvojite da neko može da da toliki novac za vilu, za garažu, za kuću, za stanove i tako dalje. Oni jesu malobrojni, ali ono što jeste opasnost za čitavo društvo, to je taj trend socijalnog raslojavanja gde ima sve više bogatstva u manjem broju ruku, odnosno malo ljudi je ekstremno bogato, a većina ljudi jedva životari, dok naravno postoji i nešto što je nekada bila srednja klasa, ali ona više nije toliko bogata koliko u poređenju sa ovima koji su ekstremno bogati. Šta se dešava? Koji trendovi se dese pa doprinesu da stvore takvu situaciju? Pa evo, imali smo svaka ekonomska kriza. Imate onu krizu iz 2008. godine kao svetsku ekonomsku krizu koja je donela jedan talas raslojavanja socijalnog, pa imate ovu krizu koja je izazvana prvo koronavirusom 2020. godine, pa se nastavila ovim ratnim događajima od 2022. na ovamo. Dakle, sve te krize svaki put donesu. I nije to samo kod nas, to je uopšte svetski trend. Vi vidite svaki put upozorenja sa globalnog nivoa koja dolaze, pogotovo dolaze od organizacija koje Ujedinjene nacije ili od međunarodnih organizacija koje brinu ipak o nekakvom nivou bogatstva koje se raspodeljuje u svetu, i onda imate upozorenja te vrste da, ne znam, 1% svetskog stanovništva zapravo kontroliše 80% svetskih bogatstva i tako dalje. Ali da se vratimo na naš teren, ono što imamo danas, to je nažalost ta slika raslojavanja gde imate jedan sloj ljudi koji može sebi da priušti neverovatno bogat život, i imate većinu stanovništva koja teško živi ili se bori za život. I pogledajte dve slike iz naše realnosti. Imate na jednoj strani radnike Jure koji se pominju ovih dana i kod vas su sad pomenuti u vestima. I imate u novinama ove informacije o tome da su neki ljudi mogli sebi da priušte da kupe tako. Eto, to vam je, kad pređete sa tog globalnog plana na naš, onda vi vidite da jedni jedva mogu da prežive, a drugi ne znaju više u šta će investirati jer imaju mnogo novca. Da, hajde da se osvrnemo na Juru. Ona, čini mi se, od trenutka od kada je došla, evo to je sada već 13 godina, izaziva pažnju medija po tome što
se navodi kao poslodavac u kojima su najlošiji uslovi rada. Evo, znamo šta su sada i malo pre su nam i zaposleni govorili o tome šta su njihovi osnovni zahtevi, pa je to zaista kada se govori o toplom obroku da sa 200 da se poveća na 400 ili da imaju osnovne uslove u toaletu, to zaista se govori o elementarnim stvarima. Kako, šta je po sredi? Gde leži problem? Zbog toga što jedna korejska firma kulturološki ne može da se prilagodi nekom poslovnom okruženju ovde u Srbiji, postoji zbog toga nerazumevanje, bahatost čista, nemogućnost države da tog stranog investitora nekako privoli da ostvari bolje, da u stvari pruži bolje uslove rada. Pa, moguće je da ima od svega pomalo sve što ste nabrojali. Zaista u prošlih 13 godina s vremena na vreme iskače taj problem i ja mislim da je on, da to više nije samo problem tih ljudi koji su zaposleni, nego da je problem i lokalne zajednice tu i problem države. I veoma je iznenađujuće da se u to ne uključuju više i država i lokalna zajednica, jer ako pogledate, investirali su u Juru i država davajući subvencije i lokalna zajednica ustupajući prostor i tako dalje, već koje beneficije. Nekako čini mi se da je to očigledno problem u koji niko ne želi da ulazi osim ovih ljudi koji su prepušteni svojoj sudbini i toj svojoj borbi za neka osnovna prava, jer je očigledno problem dogovora sa upravom fabrike i onda se to svede na nivo, pa dobro, to je privatna kompanija, ne možemo mi da se mešamo u poslovanje privatne kompanije i u njihove interese. Je li to inače model koji država zauzima? Za Juru je, na primjer, konkretno investitor dobio 7000 evra subvencije po radniku tada kada je došao. A čini se da kada iskrsne neki problem, oseti se nemoć države, oseti se nemoć resornog ministarstva kao da ne može da utiče ozbiljnije na tog poslodavca. Tako je, pa sad je pitanje, ako smo u kapitalizmu, a jesmo u tom sistemu, vi onda morate da pustite ono ko posluje, da posluje po svojim pravilima, odnosno po onome načinu na koji će ostvariti profit. Tačno je da je država subvencionisala radna mesta i tu kad se svi ti iznosi saberu, koliko sam videla, to je 20-ak ili više biliona evra. Ali ne treba zaboraviti ni da je sama Jura uložila, sama kompanija je uložila nešto preko 40 i nešto miliona evra, koliko sam videla prema podacima, u otvaranje novih pogona. Dakle, širila je poslovanje i zapošljava negde oko 3000 ljudi. Šta je problem? Problem je kad vi prepustite te ljude same sebi. Pritom, pazite, sindikat koji se tamo suprotstavlja rukovodstvu je sindikat samostalnih radnika Srbije. Dakle, ovaj sindikat koji je nastao iz državnog, nasledio je tradiciju državnog sindikata i vi ne možete da vidite osim samog radnika koji je uključen u to iz Jure kao predstavnik sindikata sa nekog republičkog nivoa, ne možete da vidite da se neko u to uključuje. Ja sam baš pogledala jutros sajt ovog sindikata, samostalnog sindikata Srbije, i vidim da je tamo jedna informacija još od 13. juna i to je preneta informacija. Dakle, ne možete čak ni da dobijete neku updateovanu veću informaciju, a da ne kažem da se uputi neki, da rukovodstvo uputi neki apel, da se javi kao posrednik. Prosto mi se čini da je ne mali broj, veoma mnogo ljudi, to je 3000 ljudi zapošljava, to se ne može zanemariti tek tako, da je problem, se pušta se nekako da se to razreši, pa vidjet ćemo šta ćemo, opet uz pretnje da ako mi nešto povisimo ton ili imamo neke jače zahteve, pa evo oni će napustiti, otići će iz Srbije i tako dalje. Kao da nije reč o živim ljudima čija je egzistencija bukvalno dovedena u pitanje, pogotovo
Mislim, niko ne štrajkuje ako mu je dobro. Čim se ljudi žale, znači da nešto nije u redu i da u to treba da se uključe svi akteri i sa lokalnog i sa državnog nivoa, pogotovo sa strane sindikata koji ima većinsko članstvo u juri. E sad, da li je to razlog i da li postoji zbog toga povećan strah konkretno i za projekat Jadar? Evo, čini se da je bila stavljena tačka na taj projekat, ali oživala je priča pre dva dana kada je Financial Times objavio intervju sa predsjednikom države koji je rekao da su nove garancije Rio Tinta i Evropske unije odgovor na zabrinutost Srbije. Saznali smo da bi rudnik mogao da bude otvoren 2028. godine. Kažu, u Rio Tintu rudnik zavisi od ispunjenja svih zakonskih i proceduralnih zahteva. Vidimo šta kažu ekološki aktivisti i pojedini predstavnici opozicije najavljuju oštar protivljenje. Šta je izvesnije, da taj rudnik bude otvoren ili da ovi protesti urode plod? Pa, situacija sa Rio Tintom će zaista biti vrlo, vrlo delikatna u najmanju ruku. Zašto? Zato što su oni zaista kao kompanija dobili odobrenje da krenu u istraživanja u koje su već dosta uložili. Sad da posmatramo sa stanovišta kompanije. Dakle, država je njima dala sve mogućnosti da mogu da otvore rudnik i oni su krenuli taj proces. Sa druge strane imamo meštane, aktiviste i sve zainteresovane koji se toj odluci suprotstavljaju. I na kraju, posle svih zategnutih, da ne ulazimo u istoriju slučaja, posle svih zategnutih stvari stišalo se malo u ono predizborno vreme jer bi to otvorilo veliku pobunu i tačno možemo da vidimo dinamiku, jednu marketinšku kampanju, jednu koju je pokrenula kompanija Rio Tinto od pre nekoliko meseci, od momenta kad je počelo ozbiljnije da se govori o tome u raznim medijima, kroz različite oblike gostovanja i prezentacije šta kompanija želi. Kada bismo mogli da sada procenimo kako stvari stoje, jasno je da Rio Tinto neće odustati od svojih planova i suviše je to veliki ulog. Suviše mnogo su već investirali i nijedna kompanija neće da investira tolike milione i da se tek tako povuče zato što su se suprotstavili tome aktivisti. Ukoliko ne dobiju odštetu. Tako je. Od države. To je. Ali pitanje je sad kako je to rešeno. Tu dolazimo do onih sporazuma koje su oni sklapali sa državom. Šta je država garantovala? I o kakvoj investiciji je reč. I sa druge strane imamo aktiviste i meštane, što je jako važno. Nisu to samo aktivisti, to su ljudi koji tamo žive i koji se ne slažu sa tom namerom da se njihova životna sredina pretvori u rudnik, odnosno u mesto gde će se vaditi litijum. Dakle, sve to govori da smo zaista pred jednom vrlo delikatnom situacijom koja će se razrešavati kako i šta, to je sad veoma teško. Na kraju nemamo ni vi ni ja sve elemente na osnovu koje bismo to mogli da procenjujemo. Da, čini se da će odgovor tek biti poznat u mesecima koji budu dolazili, ali hajde da se osvrnemo na ono što je vest od juče, a to je da je usvojen izveštaj Fiskalnog saveta, jednoglasno predsjednik tog tela, Pavle Petrović, je ocenio da je fiskalna stabilnost pod kontrolom, ali da je kvalitet usluga koje pruža država opao, posebno u oblastima obrazovanja, socijalne zaštite, zdravstva i zaštite životne sredine. I oni također smatraju da način na koji se sprovodi investicije u tim oblastima po skraćenim procedurama i bez tendera dovodi u pitanje transparentnost. To su osnovne primedbe i komentari fiskalnog saveta. Tako je, pa evo videli smo profesora Petrovića ovih dana upravo sa pojavom tog izveštaja gde obrazlaže detalje. Interesantno je da se poslednja revizija aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom koju smo imali krajem marta je bila veoma pohvalna za Srbiju. Prosto neverovatno koliko komplimenata su istakli na račun vlade, upravljanja, povećanja
povećanja kapitalnih investicija, privrednog rasta, držanja budžeta, budžetskog deficita pod kontrolom i tako dalje, da je trebalo baš tražiti, čekajte, mora da tu postoji neki problem, nije valjda sve to tako sjajno, i kao i obično uvek monetarni fond ima i zamerke se upravo odnose, sadržane su u nekoliko elemenata i odnose se na ovo o čemu je i Fiskalni savet radio studiju, a pretpostavljam da je u to vreme studija već rađena jer je obimna i bilo je potrebno vremena, a upravo se odnosi na to da prvo država, ovo što je preporučio Međunarodni monetarni fond, to je upozorenje da se pred nama nalazi period povećanih investicija, to je skok u budućnost povećanih investicija države, odnosno kapitalnih investicija. To je projekat EXPUS, ali sve ono što će biti obuhvaćeno. Tako je, s tim što je to prošireni projekat EXPO, zato što se zove skok u budućnost. I u tom smislu Međunarodni monetarni fond je još tada predložio da se prvo država odredi prioritete u šta je najvažnije u šta će ulagati, da izračuna korist između troškova i projekata, da li svaki od tih projekata baš donosi i da li ga treba raditi i koliki je odnos između toga koliko ćete vi uložiti, a koliko će vam koristiti, da moraju da budu svi transparentni, odnosno svaka stavka da se zna u što se koliko troši i da se veoma dobro upravlja. Potrebno je bolje upravljanje javnim ulaganjima zato što su velika. I to je sve sadržano. Kad pogledate te naznake Međunarodnog monetarnog fonda s kraja marta i ovo što imamo u studiji Fiskalnog saveta, to se jednostavno preklapa, i s tim što Fiskalni savet ulazi u sve detalje i navodi čak i primere u kojima je došlo do neverovatnog povećanja troškova kapitalnih ulaganja i do toga da zapravo nije transparentno zašto je došlo do dupliranja nekih troškova, na primjer, kod Moravskog koridora, pa se onda navodi primjer autoputa Novi Sad-Zrenjanin, gde je još i mnogo veći nego duplo i tako dalje. I to je taj nedostatak stvari transparentnosti na koje Fiskalni savet ukazuje. Ono o čemu ekonomisti pričaju, između ostalog, mislim da je za danas govorio profesor Ljubodrag Savić, on kaže, nije mi problem, nemam problem sa tim što se troši više od planiranog, ali svuda fali studija opravdanosti. To je to, da li će se vratiti. Ono što takođe profesor Petrović ističe, kaže da je obezbeđena fiskalna stabilnost, da javni dug i deficit budžeta pod kontrolom. Međutim, kaže da je u nadležnosti Narodne banke Srbije da utvrdi da li je održiv fiksni devizni kurs domaće valute. Jel će biti preispitivanja? Ja ne verujem. Prema stavu guvernera Narodne banke Srbije, u novije vreme je u više nastupa to rečeno, ne verujem da će doći do nekog preispitivanja kursa. Mislim da se on čvrsto drži i baš ima zalaganja od strane Narodne banke da taj kurs treba braniti. Kao što vidimo, to se i brani kupovinom viška novca na tržištu. Koji privid se stvara time? Šta je to što se sve kontroliše tim fiksnim kursom evra? Pa znate šta, kad pitate privrednike, oni će vam reći da nikada u boljoj situaciji nisu bili, i to govorimo i o izvoznicima i o uvoznicima. Iako kurs se različito tretira, da ne ulazimo u detalje kada ste uvoznici i izvoznici. Zato što mirno spavaju, tako oni kažu. Zato što znaju sa kojim kursom mogu da računaju. A ono što je za nas inače karakteristično, to su nestabilnosti u pogledu kursa koje su postojale prethodnih godina. I sad zamislite inicijalno da dođe do nekog pomeranja kursa,
koju bi lančanu reakciju izazvalo i šta bi sve odjedan put eksplodiralo u cenovnom smislu. A po koju cenu se on održava? Održava se tako što Narodna banka otkupljuje višak para koje se pojave na tržištu. To je to i jača devizne rezerve i jača taj fondus. Sad vi morate da birate. To je sada pitanje šta gubimo time u stvari. I zamislite vi sada u vreme dok mi se borimo da spustimo inflaciju, jer smo imali jednu od viših inflacija u regionu, u nekim momentima je čak i bila najviša. Dvocifrena, kažu da. Pa bila je dvocifrena. Kako ne? Pa bila je dvocifrena. Pa evo, pogledajte, sada imamo inflaciju 4,5% u maju. U maju prošle godine je bila 14,8%. U maju 2022. je bila preko 10%. Dakle, vi imate naslaganje inflacije na inflaciju i pritom u okviru toga su najviše rasle cene hrane. Vi imate takav rast, to što najviše trošimo, što najviše, gde najviše možete i da zaradite, jer nećete da zaradite ako povećavate cenu igle za šivenje. Pitanje je kolika je to potrošnja, ali ćete zaraditi ako povećate cenu mleka, ako povećate cenu hleba, ulja, šećera, putera, sira, jer se to, jaja, to se troši na tržištu. Dakle, zamislite sada, dok se mi borimo za ulazak inflacije u ove planirane okvire, kod nas je ciljana inflacija 3 plus minus 1,5%, da ide gore-dole. Zamislite da sada dođe do pomeranja kursa. Pa to bi izazvalo totalni haos. Dakle, ne očekujem nikakvo pomeranje kursa što se tiče Narodne banke Srbije, jer bi to zaista kao jednu od glavnih posledica izazvalo haos na, odnosno povećanje inflacije, haos na tržištu cena. Da, spomenuli ste inflaciju i u Narodnoj banci Srbije kažu da je ona ušla u koridor sa tih 4,5%, ali da li možemo da budemo zadovoljni ukoliko je ona, pa malte ne, prepolovljena u Evropskoj uniji, negde 2,5%? Tako je, mi imamo višu inflaciju nego Evropska unija i to je, i evo, baš sad kad sam pomenula, Evropska unija sada ima 2,7%, u maju prošle godine ona imala 7,1% inflaciju. A mi smo imali 14%. Znači, stalno smo imali duplo, što se naravno, što je i sada skoro približno, mada ima zemalje u Evropskoj uniji koje također imaju visoku inflaciju. 5,8% ima Rumunija, recimo. Hrvatska je blizu nas, 4,3% i tako dalje. Belgija isto ima neku inflaciju koja je blizu 5%. Dakle, nije svuda ujednačeno. Naša inflacija jeste veća i prema ovome, prema procenu, ona bi trebalo do kraja godine da polako ide dole. Da li će baš tako ići, to ćemo videti, zato što uvek ima letnjih neprijatnih iznenađenja, a to je kada se pojavljuju neki, imate i poskupljenja i pojeftinjenja. Kad se pojave neki novi proizvodi na tržištu, onda tipa, ne znam, maline, pa onda cena bude od 700 do 1000 dinara kilogram, ili ovo zavisi šta se sve meri, kako statistika meri cene, a imate i neke proizvode koji više nisu novi na tržištu, pa njima pojeftinjuje. Dakle, da li će biti nekih iznenađenja, pa će se inflacija baš tako držati, ali uglavnom za ovu godinu projektovana je inflacija od oko 5% kod nas, naravno u Uniji je niža. I šta je jedno upozorenje, čini mi se jako važno, a nešto nisu mnogo dali prostora, to je Christine Lagarde koja je rekla da treba očekivati inflaciju ne samo do kraja ove, nego i cele sledeće godine. Da će tek krajem 2025. godine inflacija u Uniji ući u koridor, postići vrednost ciljane inflacije. U Evropskoj uniji je ciljana inflacija 2%. Za razliku od nas, gde je 3 plus minus 1,5%. Dakle, celu ovu godinu i sledeću treba očekivati inflaciju ne onim tempom,
ali da neće biti svedena na normalu, sa tim treba računati. Što automatski se prenosi i na kamatne stope i na sve ostalo što je važno za život, jel? Da, epa, vidjet ćemo kako je leto pred nama. Subjektivni osjećaj da su cene aranžmana skuplje, da je potrošačka popa... To nije samo subjektivni, boga mi je to realni osjećaj. To je objektivno. Stvarno su, objektivno su cene aranžmana povećane, ali znate šta, kad gledate vi slike i naslove u novinama da ljudi odlaze na more, kupuju aranžmane, to se ipak odnosi na 300 do 400 hiljada ljudi. Toliko otprilike turista u toku letovanja iz Srbije ode negde na more. Pomislite koliko je to u odnosu na čitavo stanovništvo. Dakle, 7 miliona ljudi, samo 300... Manje nas je. 6,5 nas je. 6,5 nas je. Ali tu nema ni 10%. Tu nema ni da je to, to je recimo 7-8% ljudi može da priušti ovo što mi gledamo, aranžmani po novinama, putuje se. A od toga možda 1% ide na ta neka ekstra luksuzna putovanja, a ovo drugo je pitanje ko se kako proveo. I to tokom celog letnjeg perioda. Nisu oni u jednom trenutku otišli, nego odlaze od juna do kraja avgusta. Ono što je nama važno, to je da mi imamo veći nivo životnog standarda i veću produktivnost i više stope rasta. Možda će nam sada izgledati, zbog ovih velikih ulaganja o kojima smo govorili... E, koji će se privid stvoriti? Šta će se stvoriti zbog ovog ulaganja u Expo? Sada zbog ulaganja u Expo, koje mi inače imamo 5 milijardi investicija u javni sektor godišnje, na to će se dodati još verovatno 2-3 milijarde, jer vidite da je procena negde oko 18 milijardi tokom 3 godine. Na to će se dodati još investicija za Skok u budućnost, odnosno Expo, i bit će mnogo više posla, bit će mnogo više para, imate i povećanje plata u javnom sektoru, pa povećanje penzija, sve se dogodilo ove godine, i imate, u maju je recimo trgovina 11% imala rast. 11% realni rast trgovine u maju. Što je, dakle, više se kupovalo. Dobro, tu su bili i praznici, i Uskrs, i ovaj 1. maj i ostalo, ali svejedno tu je otišao novac koji je kroz plate plasiran. Dakle, imaće se zbog svega toga i očekivanog daljeg, evo imamo najave, opet rast plata, i zbog povećanja obima posla i zbog veće zaposlene, do radnika ne možemo da dođemo koliko ima puno posla, imaće se privid tog rasta velikog. A koliko će taj rast biti? On će realan biti jer će nastati neki objekti. Ali koliko ćemo mi imati koristi od svega toga što se sad radi, to ćemo tek vidjeti za koju godinu. I to je ono upozorenje i Fiskalnog saveta i Međunarodnog monetarnog fonda. Da li je sve korisno što vi radite i da li je svaki projekat opravdan. O tome vodite račune. Da, opravdanost svega. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Radojka Nikolić dala nam je jednu ekonomsku analizu.